Bla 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 bla. Zdrav, dragice i dragići moji i dobrodošli kod mene u moju kuhinju. Danas nećemo baš da kuvamo, nećemo ni da se igramo, nećemo ni da budemo kreativni, a sve u stvari hoćemo. Vreme je slava i vidim da svi muku nešto muče sa onim ukrasima za slavski kolač. Pa ovog puta ću ja da vam pokažem kako ja to pravim. A u sledećem videu ćemo praviti slavski kolač, ali ne onaj klasičan kao lebac, nego onako malo drugačije, ali da bude opet šta god lepo. Šta nam treba za te ukrase? To su one knjigica, krstić, ono što ide od gore, mada može i za drugu svrhu, neki rođendan ili nešto, ko će to praviti, što ja znam. Tu je jednostavno te ispod kojeg se različite forme prave. Za početak treba nam brašna. Jako je lako da upamtite. Znači 100 grama brašna, 100 grama gustina i deci vode. Dobro, i kašika soli. Ja ću vam napisati dole. Znači 100 grama brašna, gustin, skrobin ili tako, 100 grama i toga nam treba. Zato su oni i beli. Neki tvrde da su beli zbog soli, ali nije zbog soli, nego je zbog gustina. A i zbog soli. I ja stavim jednu veliku kašiku ovako soli. Tu se jedno i onako ne jede. Uglavnom to bude i suviše tvrdo da bi se jelo, ali ako napravite od samog tista, ona se onako malo krene na duđe, deformiše se, ne bude tako lijepo. A sad to malo promešamo. I kad smo ovako pomešali, zjedinili, stavimo deci vode u to. I pravimo tisto. Za početak možemo ovako i s kašikom, a posle ćemo morati manualno. Zato što se ono zdravo treba da bude onako tvrdo tisto, kako da vam kažem. Ne kao baš za hleb, onako fino mekano, nego ovo treba da bude, da li poput plastelina, neke gline ili tako, onako dosta tvrdo tisto. I najveći problem vam je evo ovo sad da umesite. Osjetit ćete pod rukom onako da škripuće, to je od tog gustina. Znači nije klasično testo, nek sve nešto ko škripi. I dosta lako se to mesi, kažem treba da onako malo tvrđe. Ako morate staviti deci vode, možda malčice i jače vidjet ćete kad umesite. Meni se nekad desi, zavisi kako izmerim koliko naćuram, da vidim da li ima deci ili nema. Deci je za oni koji ne znaju 100 ml, tako. Pa neka staje malo i onda ne mogu da umesim. Onda malo dodam par kapi vode, a onda mi bude mekano. E, onda stajem još malo brašna, jel da? I sve tako, i onda imam koliko god dođete. Evo, testo je jako lijepo, onako fino zaraditi, ali što je sad bitno? Da bi se to testo sad odmorilo, kako ja to kažem, da bi se ti sastojci dobro sjedinili, ostavite bar jedno 15 minuta, pola sata, koliko imate vremena, da se to tako odmara. I sad kad se odmori, onda ćemo da pravimo ukrase. I ja sad kad nam se testo odmorilo, nisam ovo ni spremala, sad ću sve jedno malo da pobrašnavim dole. Izvodimo testo naše. I lijepo ga rastanjimo, onako kako nam odgovara, jel? Laglicom, prvo ja to ovako malo ručno. I sad dok razvlačite ovo testo, kad ga malo razvučete, onda ga prebacite, privrnite ga na drugu stranu, da se ono bolje sjedini. Sad ako ste zabrljali pa ste dodavali vode, a to će vam se desiti kad budete prvi put pravili, mislite, ja, ovo mi nešto gusto, ovo se neće umesiti, ovo... I onda ćete dodati vode i onda ćete shvatiti da je mekano. Onda ga samo uzmite malo brašna i malo premesite ovde. Dodajte koliko treba. Koliko debljina da bude? Pa jedno 3 mm, ajde da budemo stručni. Uglavnom nemojte ni pretanko ni predebelo. Nađite neki svoj model. Ako testo počne onako da ga razvlačite oplakijom, da vam puca, da vam se raspada, onda se nije dosta odmorilo. Evo, ovako je moj otprilike, ne znam koliko, milimetara, sad ću vam pokazati.
šta je debljina? Debljina je ovo. Negde deblje, negde kraće, negde tanje. Ovde malo deblje. Vidjet ćete i sami. E sad dolazim na kreativni deo. Testo smo napravili, sve to tu. Spremite neku tepsiju ili neku tacnu na kojoj ćete ređati. Možete da stavite i pek papir na tacnu neku, da posle lakše možete da iskinete, mada ide tu fino i ovako. Ja sam se pre zdravo mučila i patila, je ručno pravila, nekad to ispadne lepo, nekad ne. I sve mi prosto bilo krivo kad imaju onako lepe one šmustre, jel ti mugle, pa na slavskom kolaču, pa što lepo, ono gledaš, ono sve na kinđureno, sve na diči taj kolač. I ja sam mudlice tražila na sve moguće načine. Naravno, kod braće Kineza nisu našli, nema, nisu naručili, čudi me. Onda sam rekla, pa to mora da ima u ovoj crkvenoj radnji. Onda sam išla u crkvenu radnju, nemaju ni oni. I onda sam jako svaki građanin sela za Google i Google mi rekao i pomogao i nađem jednu jako dobru stranicu koja se zove, nećete verovati, zove se Modlica. Znači modlica.com. I ovaj, naručim kod njih lepo Modlica. E, nema šta nemaju ljudi. Znači i za rođendan, i za devojčice, i za dečake, i crtane, i za Halloween, i za koju god Modlicu smislite, oni imaju. Izuzetno prijatni ljudi. Tako da sam ja konačno moje Modlice dobila, ja ću vam napisati dole link na koji kad kliknete tačno na ove slavske dolazite, a vi malo čeprkajte tamo po website, ima se svega lijepo da se vidi. Za one koje se nastalaze, ma tu ću tu negdje broj telefona pa možete ih izvati da poručite, ali stvarno olakšalo mi posao. E sad, Modlica svakaki. Imamo ove pečate. Knjigu imamo, i goluba imamo, i krst imamo. I sad morate obratiti pažnju, svaka ova modlica ima ovo što seče i mustru, jel? Ovo mi je za burince, evo kao burince, tako. Ovo mi je golub, znači golub što seče i golub mustra, da bude onako lijepo šareno. Evo ga grožđe. Klas, i knjiga, i krstić. Sad ćemo, znači kako idemo prvo, ajde sad, možda sam ja uzdala malo veće, imate raznih veličina, manje, veće, koja god, čak imate i ono svice sa slavu, sveti Nikola, sveti Đurđe, sveti ovaj, sveti onaj. Sad ovako, prvo isičemo i onda uzmem ovaj pečat i od gore onako blago pritisnemo. Nužim se da vidite dobro. Uzela sam među vremenu ovo što će mi pomoći da ga podignem. I evo ga. To je prvi. Prvi. Idemo dalje. Sad ćemo, ajde, evo knjigica. Knjigica, prvo isječemo. I onda ide ovaj pečat od gore. Uklonimo ovo. Evo ga, knjigica. Imate i ovaj slavski komplet, ako ne znate šta ćete, onda uzmete tu. Pa vam je već sve. Evo je knjigica. Se vidi, malo mi je možda previše svetlo ovde. Probamo sa manje svetla. Ajmo sa krstić. Evo ga krstić. Znači, isečemo ga prvo s ovim sekačom. I onda imamo ovaj pečat od gore. Koji utisnemo. Ko kad pravite onako? Onako lače srca i tu. Cekarski, nema pa ovo. Ili možda bolje obrnuto. I evo ga krstić.
podignemo, on je malo labavije, može svako bolje ide na ovom. Idemo dalje i sve tako redom. Šta ćemo sad, burince, to je ono za one sremačke vinare, da im bude bolja godina, jel tako? Da imaju vina, bura, dipuna. Juš ti lijepo, šta ga lijepo, ju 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 ju. Zdravo je lijepo. Jaka. Jel vidite? E sad spaljuj, da? Baš je lijepo. I to vam prebacimo ovam, kažem, možete i pek papir, da vam bude jednostavnije. Šta imamo još? Imamo gružđe, naravno. Aha, ovo možda za rakiju bure. Gružđe za vino, a možda bude i rakija. I pritisnemo. Ovo mi se pokvarilo, to nema veze, pošto nisam izvadila ko svijet, jel da, idemo ponovo. Ništa, to nije problem, ovo ćemo primesiti. Možda ove delikatnije mudlice posla da ispečatiramo. Kad bude gotovo, što fali, može i tako. Jok. Gružđe, gražđica. Ispade mi gražđica. Gražđica. To smo imali, imali burince, smo imali knjigu, smo imali. Aha, ne imamo klas. Žita da bude, jel' tako? Da bude godina rodna. Ga, žito. Žito je tu. I imamo još goluba. Sad ćemo goluba. Kako on ide ovako, ide. Pritisnemo ga malo, jel? Bude jednako. Evo nam golub. Je, još šta god golub lijep. Šta god lijep golub. E tako, sad ovi pečatnjaci, njih treba da ima 4, jel tako? Tu ćemo napraviti 4, a hoću da vam pokažem kako možete ovako ručno da pravite kako sam ja pre to radila. Recimo ružicu da napravimo. Treba nam ovako jedna rakijska čašica, pa povadimo ovako par krugova. A šta ja znam koliko, 5-6, vidjet ćete koliko vam odgovara. I onda taj kružić savijemo ovako. Ovako ga savijemo. I odmah tu gdje smo ga savili, drugi. I tako idemo u krug, nastavljamo. Znači to su kao latice. I to nam bude ruža. Mislim, lijepo to izgleda. Možete svašta lijepo napraviti. Jedino što je problem sa ovim ovako ručnim stvarima, što to bude, što bi mi rekli, zdravo buđarasto. Onako bude... bude debelo. Dominantno, izuzetno. Sad ću pokazati, ja završit ću ružicu. Još ono kako vam lijepo ide, pa vi sve dodajete, dodajete i ne znate da stanete. A nekad morate i da stanete. Evo je ružica. Znači, samo u krug slažete ove. Tu može na sredinu, mada na sredinu ide kao bosiljak, leto. Napravili smo i to. I, na primjer, klas isto, da vam pokažem, mada ne verujem da ćete se vi zafrkavati da radite tako. To je baš, ali aj dobro, da vidimo kako ide. Znači, ovako, istanjimo jednu viršlicu. I opet gledamo da ne preteramo. Da ne bude veliki klas. I sad kad smo napravili tako jednu rulnicu, onda nam treba makaze, pa ovako zasecamo. Tu je kao klas žita.
pod uglom ovako da vam, da li se vidi, da vam bude onako kao žito. Onda sad imamo ovo kupovno žito i tako redom. Vidite koliko to bude debelo, baš. Ništa, idemo dalje s ovim, pa ćete vidjeti, znači četiri nam treba još, ovo nam četiri treba. Mada sam uzela velike, obratite pažnju na veličinu, imate razne veličine. Nemojte da preterate ko ja. I evo ga krajnji rezultat. Svega, možete da napravite i dan ranije, da se osuši, nije nikakav problem. Da se ne zhrkavate kad pravite slavski kolač. I eto, dragi moji, gotove su mudlice, to jeste ovi pečati i razne knjigice i to za slavski kolač. A u sljedećem videu, znači utorak, ćemo da pravimo jedan lijep slavski kolač koji je što god lijep, onako baš malo drugačiji nego običan onaj kao lebasti, malo akviško kolač. Ko melšpa iz neki, tako da. Toliko za sad, nadam se da će ovo nekom pomoći. Ako ništa, onda bar sam vam rekla gdje da nabavite mudlice, da se ne pakćete kao ja. A ovaj za sljedeću slavu možete imati ovako lijepo. Što god lijepo, je li tako? Toliko od mene za sad, pa se vidimo sljedeći put. Ćao, čao! I za sve one koje me gledaju na TV vlogu, posjetite moj YouTube kanal Alapača sa CH, tamo možete vidjeti razne filmiće koje sam do sada napravila sa raznim temama od kuvanja, života na selašu. Na YouTube-u možete da me zapratite ako vam se neki video svideo, da ga lajkujete ili da ga podelite recimo na Facebooku ili nekim drugim socijalnim medijima sa drugim ljudima.